smo u Suboticu, jedan od najbogatijih gradova Srbije. Kažu da se pravo bogatstvo ogleda u tome što ovde preko 30 nacija već vekovima živi zajedno. A koliko je Subotica bogata znanjem, saznaćemo uskoro. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći. 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Da li će Subotičani pokazati ozbiljno znanje, saznaćemo uskoro. Evo, krećemo potragu za takmičarima. Tu sam u pešačkoj zoni divnog grada na severu. E, sada vidimo da li je možda... Da li bi divna dama učinila meni čas i zadovoljstvo da se takmiči i učestvuju u kvizu Štoperica? Kako da ne? O, hvala vam puno, divni ste. Ja sam Uroš. Biljo. Drago mi je, Biljo, drago mi je. Da li ste možda ranije gledali Štopericu? Redovno. O, vrh, i kako vam se dopada emisijica? Božavam i koji moje deca. O, pa divno. Gde su nam sad deca ovde da nam pomogu? U školi. Dobro, pošto gledate, verujem da znate pravila, da imamo dve runde, u prvoj rundi ne odgovarate vi, nego tražimo tri pomagača. Danas može da nam pomogne samo onaj koji je nekad igrao neku društvenu igru. Je li to u redu? Jel, okej, okay. Ajde, da vidimo ko će da nam pomogne. Idemo lagano ka gore. Šta mislite, dole, gore, dole, gore, dole, gore? Ajmo, gore, evo, tu su nam gospoda. Da li će biti gospoda kavaljeri da pomognu dami? Divne gospode, izvinite, molim vas na uznemiravanju. Zanima me samo da li ste, već nam se kao pročitav, da li ste, gospodine, nekad igrali neku društvenu igru? Jesa, čovječ, ne ljuti se. O, pa nego, ozbiljna igra, ozbiljna igra. Pa ja sam ozbiljna deta. Jel tako, svaka čast. Da li možda znate koju meteorološku pojavu hvatamo u izrazu koji označava bežanje od odgovornosti? Maglu. Kako ste rekli to do? Maglu, maglu. Hvata maglu, tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći. Živjeli takođe, čuvajte se, vidimo se. Čuvajmo lepu ženu. Oću, hvala. Hvala puno, prijatno. A da li će možda divni mladi ljudi da nam pomognu? Naravno. Pa vi ste carevi jedni. Samo me zanima možda. Da li ste igrali neke društvene igre? Da. Da. Onda verujem da znate pitanje broj dva. Kaže, riziko i monopol su kakve igre? Društvene. Pa to je to. Kako? Jeste igrali nekad riziko i monopol? Naravno. I ko pobeđuje? On. Jel tako? Znači, dobro. A u čoveče ne ljuti se? Naravno. I onda. I tu? Pa pusti damu, brate, da pobedim. Što si? Tako, šalim se, naravno. Hvala puno na pomoći, divni ljudi. Uživajte u danu, pa se vidimo. Prijatno, prijatno. Odlučno. Dva pomagača, dva tačna odgovora. Igraju ljudi u Subotici društvene igre. A da li vi, gospođo, igrate s vašom decom društvene igre? Redovno, da. U, koje? Pa, zavisi koje oni odluče, koji da li, ali... Uglavnom je to Uno. A, okej. Monopol, naravno. Okej. O, lepo. A ono Cluedo, Riziko, to... Pa to su još mali. Ali imać ti su... Ali da, to sam ja igrala vredno. A, isto, isto i ja. Dobre, da li biste bili ljubazni da nam pomognete sekundu jednu? Da pomognete dami da ode u rundu broj dva? Pitam tebi ili dami? A, dami, dami, ja sam samo tu kao... Nego kako? Ne, meni ne mora, meni ne mora. Sad nemoj lako pitanje da se ne sramotim. Sad ćemo da vidimo, zanima me... Neko teže, molim te. Sad ćemo da vidimo šta je. Zanima me prvo, da li ste igrali nekad neku društvenu igru? Misliš ono ne ljuce čovjek? Mislim to, tako je. Obavezno, dobro. A da li znate, koji insekti žive u košnicama? Košnicama? Pčelarskim košnicama. Pa tačno, pčele, pčele. Hvala puno na pomoći. Živjeli, vidimo se, uživajte u danu. Prijatno, pazite ovde, molim vas, pazite. Za malo da završimo snimanje ranije. Tri pomagača, tri tačno odgovora, svi igraju društvene igre i mi ovde imamo zagarantovanu sumu od 3000 dinara. Ništa, da li da čekamo da dođu deca iz škole ili odmah idemo u rundu broj dva? Idemo. Majmo u rundu broj dva. I evo nas, dobrodošli u rundu broj dva. Divan publikum nam se skupio i jako kiša pada, Biljana, šta da radimo? Šta, igramo se? Tako je, neće nas kiša poremetiti, jako je jako lepa frizura, mogu vam reći. Žao mi je sad ako to se nešto pokvari. Posle ovog imam kod frizura zakazano, tako da... Onda smo sve rešili. Sve. A da li možda znate koliko ima padeža u srpskom jeziku vreme sad? Na srpskom da odgovorim. Može. Onda sedam. Onda sedam, a na kom još jeziku znate? Sete, italijanski. Italijanski, a na mađarskom možda?
Ne znam, iako su mi subote, se izvinjavam. Nema veze. Mogu na prste da ih onda... Sedam je tačan, hoćemo zajedno da kažemo. Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, instrumental, lokativ. Eto ga, sedam komada. Molim lepo. Tačan odgovor, idemo na pitanje broj 2. Restartujemo vreme, novih 20 sekundi, Biljana za vas je tu. A sad mi kažite, da li znate, rikota je vrsta kog mlečnog proizvoda? Vreme, sir. Sad. Sir, za sigurno? 100%. Ovo je tačan odgovor. Vidim, znači, jeli ste rikotu, pretpostavljam, Biljana? Ako da ne, jesmo. Okay, inače, kuvate, volite da kuvate? Naravno. Imate neki specijalitet... Po želji dece, znači... Aha. Znači, nema nešto ono, Biljana signature dish, znači nešto što kao, to je to, Biljana što sprema najbolje univerzum. Pa, deca kažu kiflice. Okej, okay, super. S čim? Sirom, prazne, slatke? Svakako, sve. Slatke, stvarno, sve. Kad bi meni neko doneo sad kiflicu, ali dobro, neka, posle snimaće. Biće. Ok, Biljana. Inače, kaže, za rikotu tradicionalni italijanski sir od ovčije, kravlje, kozjeg ili italijanskog mleka surutke iz bufala, koji je ostao od proizvodnje drugih sireva. Ok, idemo na pitanje broj 3. Pre nego što pitam ja vas pitanje broj 3, Biljana, imate li neki hobi, da li stižete? Pa, hobi je ujedno i posao. Okay. Ja sam kinolog, odgajivač. Ok. Tri rase pasa ujedno i... Radim u pansion za pse, prve troje dece i to mi onako... Svaka vam čast, znači, ljubitelj životinja, Biljana, to je divno, to je divno. Spojiš lepo i korisno i uživaš i u svom životu. Naravno, i kažu da kuce, mislim, kažu, znam da kuce emituju dobru energiju, da su divne životinje, su generalno super. I nekad kažu treba pobeći od ljudi, otići malo kod životinja. Upravo to sam i ja uradila. Eto, to je kad se spoji lepo i korisno. Upravo to. Ok, Biljana, kad smo već kod životinja, za koga je rock'n'roll u nazivu pesme Riblje čorbe? Vreme sad. Za koga je rock'n'roll? Ima ona pesma rock'n'roll za... Slušate Boru? Ne. Naravno, sad blokiram mozak. Aha, dobro, dobro. Ajmo, možemo pomoć. Hoćete da vam olakšam, da pretražimo, da preskočimo? Kako god želite. Ajde, olakšam. Ajde, hoću. Tako što ću reći ovako. Vraćamo sekunde. To je savet koji čine stanari jedne zgrade. Kućni savet. Vreme je krenulo. Dakle, vaš konačni odgovor je... Kućni. Tako je, rock'n'roll za kućni savet. Tačno! Bravo, Biljana! Tačan odgovor. Pametno smo iskoristili pomoć. Restartujemo štopericu i idemo na drugi set pitanja. U koji ste evropski grad doputovali? Ako ste sleteli na pistu vazdušne luke Barajas. Vreme sad. I to ćemo iskoristiti pomoć Možemo? Pretraživača. Pretraživača? Ok, neka tako i bude. Sekunde su tu, dajte pretraživač. Thank you. Izvolite, gospođo Biljana. Ako treba ja da... Ček, samo pokla... Ok. Aha. Edo ga, jel... Samo nisam razumela. Evo ovako. U koji ste evropski grad doputovali ako ste sleteli na pistu vazdušne luke Barajas? Barajas. Dobro. Kada ste spremni, kažete da stisnete Spremna. Enter. Spremna. Enter. Evo, ja ću isto vreme, neka krene sad. Ajde, da vidimo, Biljana. Madrid. Madrid, Barajas. Si, claro. Tačan odgovor. Jeste lep aerodrom. Čaroban veliki. Probao sam jedno na njemu jedno 11 sati u cugu. Ali dobro, šta da se radi? Čekića se, pa se čekića. Okej, okay, bravo, ništa. Vraćamo banđiju. Okej, okay. Imate još jednu vrstu pomoći, Biljana. Imate još dva pitanja do kraja. Restartujemo vreme, a pitanje broj 5 za vas kaže ovako. Koliko puta je Ivana Vuleta osvojila prvo mesto u Dijamantskoj ligi? Sport, vreme sam. Pratite sport, znate ko je Ivana Vuleta? Kako da ne. Kako da ne. Ex-Španović. Španović, da. Pomoć više nemam. Imate, preskok. Ajmo preskok. Hoćemo preskok? Ajmo ko Ivana. Zaustavljamo vreme, preskačemo ko Ivana. Ajme, na primjer, da ste morali da kažete šta bi rekli, koliko je puta prvo mesto osvojila. Šta mislite? Dva puta. Pet. Eto. Znači, žena kida. Evo ovako, 2016. 17. i onda tri puta za redom. 21. 22. 23. Svaka čast. Respekt veliki. Tako je. Hoćemo dalje? Idemo. Nema više pomoći, ali...
Ako ste možda čitali deci priče o Herkulu ili ti Herkulesu ili ste gledali crtače, onda ćete možda tačno odgovoriti. Prema grčkoj mitologiji, koliko je zadataka Herkul morao da izvrši da bi postao besmrtan? Vreme sad. Evo, nazvamo, reći ću tri. Tri. Ako je to vaš konačan odgovor, je li može? Da. Znači, konačan odgovor je? Tri. Tri puta četiri? 12. 12 je tačan odgovor, Biljana, nažalost, nije tri, pa malo je tri. 3000 dinara za vas, za garantovana suma. Jeste zadovoljni? Prezadovoljni. E, meni je baš drago. Meni je bilo čast da učestvujem u omiljenom kvizu. Meni je bilo čast, prvo što vam je omiljeni kviz, a drugo što ste u svojim vremenu. I deci, znači, svaki dan gledam tako da... Dajte, moram da ih puno pozdravim. Zbog njih smo se i prijavili. Jel tako? A neka, sad će onda mamu da gledaju i na reprizi. Ćao, klinci. Ćao! 3000 za garantovana suma. I dolazi koverta Merkur X tipa koji kaže čestitamo. Hvala vam mnogo, Biljana. Prebrojite samo da vidimo. Hoće vam. Greota, znate. Znači, za svakog po hiljadarka. Tako je. Tako je. Tako je. Hvala vam još jednom. Divni Tebi, ste. Također. Sve najbolje vam želim, pa se vidimo nekom drugom vidimo prilikom. Vidimo se, prijatno. Pozdrav, čao. Biljana, pozdrav. I ljudi moji, ovo je bila divna Biljana koja je osvojila za garantovanu sumu 3000 dinara, a mi na 12 mi je stalo. Kao Herkulovi zadaci. Nešto hoće Zevs da mi kaže. Da nemam pojma i da idem dalje. Okej. Okay. Ne, vraćam. E, sad. Dobro došli u Suboticu! Dobro, nebitno, ne radi fontana, ali kad bude radila, ovo će da bude ludilo. Ja krećemo odavde u potragu za takmičarima, moramo da se javimo sa fontane, iz fontane, od fontane, zbog Bata Mrvice. A sad, dobri gospodin, ja se izvinjavam, nemojte kroz fontanu, meni nije radila, ali će vama možda da proradi pa da se ne izmokrite. Kako mi kažete? Dobar dan, ja sam Uroš. Davor, drago mi je. Drago mi je, Davore. Možemo na ti, Davore? Apsolutno. To mi kaži, Davore. Samo mi još kaži, molim te, da ćeš mi učiniti veliko zadovoljstvo da se družiš sa mnom i da se takmičeš u kvizu štoperica. Čak ću ti pokazati pitanje. Ho, ho. Ali za prvu rundu. Jel neće dugo traje? Neće dugo, vidi. Za tebe. 17,5 minuta. Može. Da ti objasnim pravila, imamo dve runde. U prvoj rundi ne odgovaraš ti, nego tražimo tri pomagača za tri lagana pitanja. Danas, pazi ovo. Mogu da nam pomognu samo desnoruki. Jesi ti desnoruk, levoruk? Desnoruk. Pazi, istina, kažu levoruki ljudi, kažu naučno dokazano su jako inteligentni, ali su u manjku. Pa onda evo da olakšamo. Evo, ko je desnoruk, on možda nam pomogne. Ništa? Ajde da vidimo kuda ćemo krenuti. Ćemo dole, evo, malo vidimo ovde neke ljude, pa možda, možda oni budu u raspoloženju da nam pomognu. Da vidimo neko ko... Taman sam mislio, sad će ovde, znaš kako sam smislio jedan ovako početak runde, ja kažem, dobro, došli u Suboticu, ovde ovako voda, sve krene, pšua, ludilo. E, da si došli pre par dana, to bi bilo. A je moguće? Ja znam da... Mislim, ima tri dana kako se očekali. Svuda, brate, kasnije. Znači, svuda. Ali šta se radi? Onda smo sličili. Eto viš, eto viš. Dobar dan, gospođo, hoćete možda da nam pomognete? Dobar dan, izvinite na smetnji. Ne, dobro, dobro. Neće, nema veze. Ja, meni, neće, ja. Gospođa. Pa da, ali vidi. Pa možda ako ti pitaš, možda tebi hoće. Možda mene ne gotive ovde. Evo, da hoće vidimo. Pitamo. Dobar dan, gospodine. Jeste u raspoloženju da nam pomognete sekundu jednu? Zanima me samo da li ste desnoruki. Da. Da, a da li možda znate kako na slovo M nazivamo vrstu hladnog predjela? Ono na slavama što ide prvo. Što se bocka. Što se bocka. Da li znate, da li znate? Kako ste rekli? Meze. Tačan odgovor, meze. Živi bili, hvala puno na pomoći. Odlično, pomogao je gospodin. Gospodine, može pomoć. Dođi, druže. Neće drug, ode. Možda i hoće, sad ćemo da vidimo. Subodite malo, pusti igrač. Nema veze. Hoćete da nam pomognete sekundu jednu? Da pomognete... A, dobro, dobro, pardon, pardon. Jel možda, can we speak in English maybe? Because I am not speaking Hungarian. Okay. Okay, please tell me. Are you right-hand man or left-hand man? Right. Right-hand, great. So, okay. Lips, forehead and the eyes. On which part of the body they are? On the head. On the head, it is right answer. It's easy question, just for one quiz. It's my competitor and then we are asking the people who say good, we give him 3,000 dinars. Okay. It's a cool quiz, so you help us and we give you like a... Thank you so much. Thank you. You're welcome. You're great. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So that is
We answer second question. Now we're going to find our third. Pomagač se kaže helper. Santa's little helper. Zađe se Uki's little helpers. Dobar dan, gospodine. Da li ste u raspoloženju da nam pomognete? Ne, ne, dobro. A, onda uživajte. E, šta bi ja dao da imam ja slobodan dan? Ali me upregli ovdje. Snimaj, uroče, radi, snimaj. Dobar dan, dobri gospodine. Da li ste možda desnoruki? Pa to me zanima. Da li možda znate, kaže prema izreci, to što malo fali, to devojci sreću kvari. Istina. A da li znate na što se to misli možda? Pa znam, ali ne bih baš da budem skroz otvoren. Šta da vam kažem, i to malo nekome previše. Ko nema, jel? Pa što? Živ bili, hvala vam puno na pomoći. Sve najbolje vam želim. Pa to, baci koči, to mi kaži. Mi odasmo rundu broj 2, pa se vidimo ako ste slobodni da malo bodrite ovaj sugrađanina. Kad? Za 3 minute. Hvala vam puno. Može, majstore, brzo završavamo pre nego što počne škola. A brate moj dobri, 3000 tvoja zagarantovana suma, to niko ne može da ti uzme. Idemo do štoperice ili ti stopwatch. Možemo. Idemo in round number 2. Yeah, man. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Davor, kao što znate. Fantastično smo završili rundu broj 1. Evo, Davor, vidi ovi za ljudi. Oni su svi htjeli da se prijave za štopericu, da ih ja sretnem na ulici, ali bio si najbrži. Najbrži, samo tako najbrži. Tako da ništa, nek čekaju ljudi, možda tako će nekad dobiti šansu. Ali prvo da vidimo koliko ti, brate moj, znaš. Ajde da vidimo to. Pitanje broj 1 za Davora kaže ovako. Ispred kog teatra je Bajaga satima čekao Tamaru u pesmi Tamara? Vreme, sad. Ispred teatra Bajšoj. O, Bajšoj teatr! Da li je o tvoj konačan odgovor? Apsolutno. Kažu privijet, privijet. Da. Pa tačan odgovor, bravo! Bra, ispred Boljšoj teatra, teatra u Moskvi. Pošto čekao je, ali kaže da ga čekanje strašno zamara. Tako je. Šta ćemo, pozdrav za momčila, velikog cara i gospodina. Idemo sad na pitanje broj 2. Može? Može, može. Da li znaš, Davore, iz kog italijanskog grada je FK Juventus? Vreme sad. Iz Torina. Iz Torina, hoćeš reći da je to možda neka stara dama iz Torina? Tako je, stara dama iz Torina. Da li je tačan odgovor, fudbaleri moji? Kažu da, da, jeste tačan odgovor, iz Torina. Inače, zaustavi se. Iz Torina. Sad aplauz. Pa kako ste divni, kako ste divni. Da pomognem, da pomognemo publiku. Naravno. Ali znaš, Davore, kad je osnovan klub? To je bilo davno, ne sjećam se. 1897. godine. 1897. godine, tad je FIPA krenuo u školu. Da, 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 da. Idemo na pitanje broj 3, može? Može, kako da. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kaži nam šta radiš, Davore, čime se baviš, jel imaš hobi? Ajoj. Mislim, šta želiš? Bavim se logistikom, bavim se čuvanjem dece, bavim se... To je najviše dana. Šta je teže, logistika ili čuvanje dece? Čuvanje dece, apsolutno. I rest my case. Bravo, bravo, istina, istina, brate moj. Davore, da li znaš možda koliko grba ima arapska kamila? Vreme sad. E sad, razumem tvoju dilemu, verujem i razumem, razumem. Ja bi imao istu dilemu. Pa, da li pomoći ili da probamo? Dakle, koliko grba ima arapska kamila? Imaš još 7? Šta da kažem, možda pomoć? Pomoć? Hoćeš da ti ja olakšam, da pretražimo ili da možda preskočimo? Nećemo preskočiti. Okej. Ajde, ajde. No, ja mislim da mogu s njim pomoći. Brate moj, brate moj, naravno, naravno. Okej. Koliko grba ima arapska kamila? Da li ima jednu ili 42? Vreme sad. Samo jednu. Uf, jesi siguran? Nisam brojio, ali mislim da je jednu. Ovo je tačan odgovor. Jednu, jednu. Inače, drugi naziv za jednogrbu kamilu je arapska kamila. Ovo životinje je posebno cenjeno u arapskom svetu, gde je sinonim za bogatstvo, izdržljivost i prilagodljivost surovim pustinskim uslovima. Tako je, tako je, tako je. Restartujemo štopericu, idemo dalje. Pazi ovo. Kako se zove glavni lik iz mange i animiranog filma hiperaktivan adolescentan ninja koji želi da postane vođa sela skrivenog lišća? Vreme, sad! To bih možda Google. Google, ok. Ako tako kažeš, tako će biti. Zaustavljamo vreme. Dajte Google! Thank you. Izvoli, brate moj. E, samo da ja odključam. Čekim, radi ovaj na moj otisak prsta. Čekaj da odzumiramo. Evo, brate. Miša, da isključimo. Dobro, kako? Dakle,
sad. Jel imam isto vreme? Imaš koliko hoćeš vremena da ukucaš, ali kad ukucaš, stisneš enter, imaš 20 sekundi da pronađeš. To je fora. Aha. Znači, sad kucaj šta hoćeš, a pitanje kaže. Kako se zove glavni lik iz mange i animiranog filma? Dobro. Hiperaktivan, adolescentan ninja koji želi da postane vođa sela skrivenog lišća. Ali sela, meni ovdje piše veliko slovo S. Lišća. I kaže... Enter. Enter, tako je. I ja stisnem. Enter. Krenulo je vreme, pa nađi, brate. Aha, 10 sekundi, brate moj. Brate, trebalo je da preskočiš. Ne, nađi, nađi. Pa nađi! Naruto. Na kako? Naruto Uzumaki. Naruto Uzumaki, tako je. Čekaj, čekajte, jeste. Supervizor, evo da vidimo. Znači, foto finish. Čekaj da imamo, znači, foto finish kaže, evo da vidimo var. Kaže, oj, Naruto. Priznajemo! Tako je. Priznajemo, Naruto brate. Uzumaki. Priznajemo. Izvolite. Naruto Uzumaki. Uzumaki, jeste. Uzu. Uzu. Šta da radimo, Maki? Okej, okay, bravo. Ovo smo, vidi. Stalo mi je srce, brate. Stalo mi je srce, brate. Nekoliko puta. Daj ove da nam ne iskisne, pošto gledamo. Znači da je uzme da je iscedim. Stavit ću ga ovdje iza. Može, može. A ti se, molim te, spremi za sljedeće pitanje. Ajmo. Znači, brate moj, ovo pitanje je jako teško. Ali ja znam da ćeš ti isplivati i odgovoriti tačno. U kom veku je rođen Sveti Sava? Vreme sad. Ja, ovo bi trebalo da znam. Ajde, samo razmisli malo poređe, kronološki, šta, kako, gde. Kada se sjećaš, učili smo kad je bilo ono prvovenčani, šta, kako. Neko viče 15, nemoj da ga slušaš, idemo dalje. Još malo, pa imaš neku pomoć? Preskočem pitanje, ovdje se... Brate, jedna sekunda, why are you doing this to me? Ne bih da licitiram. Meni je, vidi, nešto u glavi bilo da mi je 1204. Ja sam da je on nešto tu, da je Stefana prvovenčano krunisao, da smo mi dobili... Hteo sam reći 12, ali nisam hteo da... Da si rekao 12, bio bi u pravu. Jer je rođen, kažu, 1175. godine u Rasu. 12. vek! Da. Pa što nisi rekao, Davore? Eto. Idemo dalje. Nema pomoći. Dobro, šta sad? Vidi, pitanje počinje šta proučava. Dobro. Okej. Slušaj pažljivo, Davore. Više nemaš pomoći. Poslednje pitanje je pitanje za 13.000 dinara ili za 3. Šta proučava aktinografija? Vreme aktinografija. Aktinografija. Nemam nikakvu... Verujem ti, da ćeš da probaš, brate, možda imaš sreće. Aktinografija proučava... Ne znam, ne mogu ni da gađam. Pazi ovo, zrake. Eto, nešto sam i naučio. Ispitivanje pomoću rengenovih zrakova. Znači, aktinografija proučava zrake. Prvi se mačići u vodu bacaju, ostani tako čaroban, nasmejan, gotivan, divan i sve će, bude okej. Okay. Tebi hvala mnogo također što si odvojio vreme za nas. Dolazi koverta sa 3000, Dingy, Mercury Stip kaže, čestitamo, kažemo i mi, prebroj da vidimo da li je tu sve kako da, treba. Da, vidimo sve. Kupiš nešto dječici što eto, kažu, tako, čuvaj tako se, će biti. Drž se. Prijetno, svako dobro. Hvala tebi još jednom, prijetno. Ćao majstore. Ljudi moji, ovo je bio Davor Rode sa 3000 Dingy, a mi restartujemo štopericu i idemo dalje, može slika. Dođi. Ajde se slikamo, bre, dođite. Daj telefon, vidio. Evo, sad smo se... Odlično su se pokazali Subotičani, ali vreme je da se rastajemo. Ukoliko želite da odmerite snage sa štopericom, zapratite nas na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti. I obnovite malo znanje uz epizode koje ste propustili na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.